Članovi motokluba Jagodina prijatno su iznenadili sve prolaznike u centru grada podelom novogodišnjih poklona mališanima koji su se tu našli. Radi se o njihovoj tradicionalnoj akciji koju su, kao i prethodnih godina, sa zadovoljstvom organizovali. Nama je puno srce. Svi među nama smo maltene porodični ljudi, imamo i naše djecu i tako dalje, i onda želimo sa ovakvim gestom da nas djeca pamte, da se ne plaše od bajkera i tako dalje nekih loših informacija o nama. Mi smo samo dobri ljudi koji želimo svakom da izađemo u susret, kako deci, tako i svakom na putu i tako. Bajkeri su prva liga, znači svaka čast na organizaciji, tu smo da se nađemo, da pomognemo svemi kome treba. Deca koje su bila na gradskom trgu bila su vidno srećna zbog akcije u centru grada, ali i zbog poklona koje su dobili. Lepo je mnogo i sviđaju mi se ovi motori. Si poželjala Deda Mraza? Princezu i gomarag. Reci mi, šta si ti dobila? Bombone, krem bananu i čokolade. Čoko banane. Se sviđa poklon? Da. Motoristi su se potom zaputili ka dečjem odeljenju Jagodinske opšte bolnice, gde su podelili 21 novogodišnji paketić mališanima koji će novu godinu dočekati upravo u bolničkim krevetima. Deci mnogo znači i nama mnogo znači, tako da od sada pa nadalje dobrodošli su. Za sve njih ovo je bilo veoma prijatno iznenađenje. Divan gest i znači deci. Velika podrška. Stvarno lepo. Nažalost, tu smo gde smo, ali šta da radimo. Zadovoljstvo motorista zbog sreće mališana bilo je veliko, te se može reći da je ova akcija protekla sa uspehom i u najlepšem prazničnom raspoloženju.